50-ak poljoprivrednika Kraljeva i okolina danas je dobilo podršku kolega sa Gledičkih planina, Bresničkog i Kničkog kraja. Naime, od juče u podne ovdašnji poljoprivrednici su umjesto protestne vožnje od Miločaja preko Kraljeva do izlaska na Ibarsku magistralu svoj revo trenutnoj ceni mleka i neuspelih dogovora u vladi Srbije izrazili blokadom Ibarske magistrale. Naime, kolonu traktorista policija je na popularnoj triangli na ulasku u Kraljevo juče jednostavno zaustavila. Tu su sačekali jutro. Ovo je gore nego da smo na Golom otoku. Evo, 24 sata smo ovde, niko nije došao da nas pita što smo došli. Zbog čega smo izašli ovaj? Sad će da nam pripišu da mi maltretiramo građane Kraljeva. A neće da kažu pravu istinu da smo mi izašli ovde, da blokiramo ovo i da su nas pustili. Samo da prođemo kroz grad. Konvoj traktora. Ništa ovo ne bi bilo. Nego su nas blokirali gore, da ne možemo da uđemo u grad. E, sad se teramo. Ko će da izdrži? Da li će oni ili mi? A mislim da ćemo pre mi da izdržimo. Trebalo bi država da nas zaštiti. Pod broj 1, pod broj 2, moramo istrajati u ovome što smo započeli. Jer druge nam nema. Inače nam sledi propas. Kažu, budžeta nema, para nema, šta onda dalje? Samo za nas nema, za sve drugo ima. Čekaj, naši su državnici izjavili da smo mi ekonomski tigar. Ako smo mi ekonomski tigar, zašto mi onda nemamo, ne možda obstanemo. Nama je svaki dan jeftini mleko, znači iz danu dan. Mi smo bili u ministarstvu i svoj, oni nas lažu i lažu i lažu obećanjima, to je kao lažno obećanje. Mleko je jeftinije od 5 do 10 dinara. Svaka naredna isplata je jeftinije. Mi više ne možemo to da izdržimo. Da se ne lažemo, seljački guber uvek je bio težak, ali se od 2-3 kravice živelo, školovala deca. Danas teško. E, za vreme Tita. 2 kravice, 2 krmače. Školovo djecu. Ja sad imam 20 i kusur grla. Teško da školujem djecu. Vi to nećete da verujete. A hoće li vaša deca da... Neće. Ja svakom djetetu kažem samo beži iz sela. Beži što dalje. Jer ovo je jad i beda. Mleko svaki dan samo dole. Ako nam je država 5 dinara subvencije dala više, mlekari odmah 5, 10, 15 dinara dole cena. Kućeš, kad si pristupo, moraš da im daš. Da prosipaš, bolje išta uzeti nego ništa. I ovo je jad i beda. Ovo se izdržati ne može, a mi ćemo da pokušamo da ovo izdržimo do kraja. Šta smo zacrtali, da to isteramo. A predsjednik Vučić ne se dobro zamisli, jer je lopove skupio oko njega, a to ne vidi. A lopovi će mu na kraju slomiti glavu. Njegovi lopovi. Sagovornici kažu da neće odustati od zahteva koji su predati na pregovorima u vladi Srbije, tako da su danas na još 2 dodatna punkta na Kamidžori kod autotransporta zatvorili grad iz pravca Kragujevca, Čačka i dela okolnih sela. Mi smo glavno i gaj pričali o svemu. U suštini sve je bilo vrtenje u krug i ništa od naših zahteva nije ispunjeno. Znači, dok je eskalirao. Ili ćemo se okrenuti poljoprivredi, ili ćemo ovo svi mi rasprodati i tražiti idemo u Leoni u neku drugu firmu. Nažalost. Ali to nije prioritet Srbije da bude rob nekom iz sveta, nego treba bi da budemo svoji na svome. To je najveći problem u Srbiji, što mi moramo sve strancima, a nama ništa. I svi mi moramo da se borimo za Evropsku uniju, da njihovi proizvodi uđu ovde, a naši ništa ne može. To je najveći problem. Seljak mora da ide u vladu, u skupštinu. Ne može da predstavlja ekonomista na seljake. Znači, mora domaćin iz sela. Kažem, domaćin i najbolji domaćin iz sela. Imamo problem, cena je pala 20 dinara u zadnjih meseci po dana. Tržište je prenatrpano, robe imaju, kažu, pune magacine, mlekari se žale, oni skidaju cenu. Je pregovarao neko sada? Niko, ni juče, ni danas. Šta ćete dalje? Ostajemo tu, pa ćemo videti. Je problem samo ta cena ili su problemi subvencije? Šta je po vama značajnije, da vam se vrati cena ili... Da se vrati cena mleka, da ima zagarantovana cena mleka, znači... To nam je više važno nego normalno ostaju i subvencije i to, ali zagarantovana cena mleka, zagarantovana cena goriva, znači nešto treba da se reši u ovoj državi.
Protesti su prošli bez tenzije, ali je kiša otežavala posao i poljoprivrednicima i policiji da preusmeravaju saobraćaj na druge alternativne pravce. Prema poslednjoj informaciji, Kamidžorski most je odblokiran, dok će u Grdici poljoprivrednici noćas ostati na svojim mestima.